Jovana, poštovanje. Hvala na gostoprimstvu i hvala na želji da popričaš za građansko novinarstvo. Hvala na pozivu. Ne znam odakle bi pre krenuo. Evo, malo smo pričali o provođenju vremena u prirodi. Sad, rekla si da je tvoj pokojni otac Milan vodio tebe kad si bila mala, ti spavaš u prirodi, a on slika. E sad, evo, za ljudi koji ne znaju, tvoj otac je Milan Tucović, moj, da kažem, veliki prijatelj i možda je sigurno najdraži razgovor koji sam ja obavio ovdje kroz vreme, baveći se ovim, zanimajući se, to je s građanskim novinarstvom. E sad, interesuje me, pošto si ti umetnica, interesuje me da krenemo od najranijeg detinjstva. Kako je tebe sagledavanje Milana kao oca, kao nekog običnog čovjeka koji je otac kao bilo koji otac, kako je sagledavanje kao umetnika i kako poslije kad si ti sama osvestila tu umetničku crtu, kako je sve to teklo? Pa, mislim da je kod većine ljudi prosto to najranije detinjstvo i sve, to da nekako spontano, nemaš ti sad tu podelu, moj otac je meni otac, ali je i umetnik, ali ovo nekako sve to nešto zajedno funkcioniše i prirodno deluje i recimo sad se setih moj muž Andrej koji znamo se kad smo deca i on priča svoje sećanja kad je dolazio kod nas, govorio je ali meni je kao kod vas kući to bilo sve kao da je on neki tako čarobnjak, on je još, pošto Milan je poreklom iz zapadne Srbije i imao je uvijek malo taj akcenat. I on je tako govorio čudno, imali ste psa koji se zove Mišula, ja to nikad nisam čuo i ta kuća je jako čudna i ti predmeti i njemu je to bilo eto kao da je došao kod nekog čarobnjaka. Meni moj sestri je to bilo normalno, ali onda prosto kasnije te kad odrasteš i shvatiš šta je sve deo nekog tvog života odrastanja, ljudi koji su dolazili, to nije baš nešto uobičajeno, ali to tebe posle formira kao ličnost i nekog ko se bavi tim poslom slično. Sad, mislim da tu možda ne treba ni previše sad ni mistifikovati, mada umetnost jeste dosta specifična, jeste neki duhovni posao zapravo, ali kao i deca lekara, što su često lekari, advokata, često kad prosto to prirodno nešto povuče, ti misliš da je to normalno, kao pa svači tata verovatno crta, svači tata slika, svači tata nešto tamo seče brusilicom, mislim, to je prosto, eto, dođe prirodno. A što si pomenuo, taj boravak u prirodi, to jeste, on je stvarno mene svuda vodio, ja sam kod dete, imam i dosta slika, imala sam te onako male obsesivno-kompulsivne stvari da kad izađem iz kuće moram da držim neku grančicu. I imam sve slike da ja plačem dok mi on ne da grančicu da to nosim u ruci. Ali ta ljubav prema prirodi stvarno mi je ostala uvek. Ja ne mogu da se pohvalim sa neki sportski tip, ali jako puno planinarim i volim da šetam i mogu stvarno dosta da hodam, ne da trčim da hodam. Tako da i mislim da je to stvarno i za umetnost jako, za dušu, za povezano sa svemirom, boravak u prirodi je i negde poštovanje prirodnih zakonitosti i životinja, života generalno, to je samo boravak u prirodi čovjeku može da da tu energiju kad čuje vetar na vrhu brda, to ne može da se poredi sa mnogim stvarima. A kako izgleda, ovo još malo da produbimo to, kad kreću kod tebe prva pitanja i te neke stvari, kad krećeš sa Milanu da razgovaraš o umetnosti, a ne da o grančici to ili ne znam nija šta. I šta opet, eto sad, prirodno je, ne znam, eto, moj tata, sad sam gledao tamo, kad sam te pitao jesi ti varioc ili umetnica, kažu i jedno i drugo. Moj tata je bio varioc, ono. Mada ja nisam zamišljao da budem varioc, ali opet smatram svog tata čarobnjaka, pa me interesuje šta čarobnjaka čini čarobnjakom. Pa možda taj neki pristup, evo kad pominjemo zavarivanje, sad nekom to ovako deluje nešto banalno, ali prvo osjeti se čovjek jako lepo kad uradi nešto što sad spoji dve neke teške stvari, da to ne može da se radi, da puca na drugo mesto, ali ne na tom gde si baš ti to spojio. Zavisi kako pristupiš tome, recimo, ne znam, ja kada varim baš ove skulpture u metalu, to je, često radim sa autogenim zavarivanjem, gde imam kao jedna brener, kao baklja faktički, to su kiseonik i acetilen zajedno,
To su jako visoke temperature, ali kad to gledate kroz naočare, kada se to valje, to je kao lavu da gledate. Mene to fascinira, to mi je meditacija da gledam. Čak nekad sam imala problema, prvi put kad sam otišla kod očnog, onako imala situaciju, da su mi se zenice previše suzile jer sam predugo gledala u to, ali to ima veze i sa alhemijom i sa stvaranjem kosma. Mislim, samo zavisi, mislim, u pristupu, da to čovjek treba da očuva zapravo tu detinju radoznalost. Umetnost je mnogo u tome, u igri, mislim, igra je nešto superiorno, ljudi nekako olako odbijaju to da sad deca igra ovo, ono, ako to čovjek zadrži kroz ceo život, ja mislim da će provesti jedan srećan život. Tako da to je recimo meni magija konkretno je to kod zavarivanja, kamoli sad svih drugih procesa koji postoje i sad opet skulptura za razliku od slikarstva, mada i tu ima naravno u procesu lepota, ali kod skulpture taj majstorski deo se meni jako dopada. Mm-hmm. Zato što prvo proces da čovjek nauči nešto da napravi je dug i onda je satisfakcija velika kad sad konačno ja znam ovo da napravim i uradim, a onda opet ja je stvarno najgori majstori od svih majstora, jer sve radiš nekako na pogrešan način, jer upravo i kroz grešku, vidi, ovo je dobro ovako, ovo nije loše uopšte rešenje. Tako i valjda tu, kroz tu igru dođe. Kada si se prvi put zaigrala pa da si nešto napravila ili stvorila, a da si poželjela da pokažeš svom tati, kako je njegova bila reakcija na to tvoje stvaranje? Pa ja sam kod dete često kako on me čuvao i onda u ateljeu on slika, ja ne znam, uzmem dasku i zakucam eksere kao manijak, to mi je bilo zanimljivo ili ne znam, on tu sad postavlja neku sliku pa sad vidi da može da mi da tu nešto ja da čurljam, ja onda uzmem tu, pomognem. Sećam se jednom, tad sam dobila i batine, jutro je bilo, ja sam ustala pre svih iz nekog razloga i vidim na stolu crtež neki, on je pripremio neku moju, to li poručio, poklonio šta je bilo, bio je taj crtež spreman za ramljenje. I ja kao, daj da vidim da li ja mogu da nacrtam isto oko kao Milan i uzem i obrišem, imala sam možda 7-8 godina i obrišem to oko i naravno upropastim crtež, kako sam ja to za sve godine mogla docrtam, plus sam dobila batine, ali eto, meni je bilo to zanimljivo, nekako eto, to verujem, sva deca crtaju, mislim, ali to što si pitao za pitanja uopšte umetnosti u smislu, mislim da kod bilo koga to kreće u nekoj kasnijoj adolescenciji. Prosto to su ona pitanja, i tu je već bliska i religija i filozofija, bilo koja duhovnost, umetnost je u tom rangu i to prosto, eto, sa razvojem mozga prirodno dolazi tek kasnije. Ali se spoji sa ovim kreativnim nečim što se razvijalo još od ranih dana. A sad izvini što preplićem non stop onu priču, ali mislim da je to osnov svega, ono sad i detinjstvo i sve, i tvoja porodica i to što si odrastala pred Milana i sve to. Mi smo malo prevode u neformalno pričali koliko Milan bio otvoren, koliko nam je to svima bilo čudno na prvu. Da ti on sve ispriča i da te zove da mi priča, i zove mi Zemuna da priča kako njegov Jack Russell trči Juri Guski i kako nikako da ono negde padne na nekom ledu. A sad vidim i kod tebe je dosta otvoren, bar ovo pre što smo pričali. E sad te neke stvari, ne znam, ja na primjer često pustim Milanov razgovor, taj što sam snimao, jer mi prija njegova lakoća. Mislim da on ništa u životu nije doživljavao toliko ozbiljno i nekako sve mu je bilo pa tako, pa dobro, pa polako, pa nekako imaš osjećaj dok slušaš čovjeka da će sve biti dobro. Ono. Sad je interesno koliko se to na tebe odrazilo i koliko si ti, na primjer, imala sigurno i neke malo veće turbulencije u životu, ne znam, kod odabira fakulteta, kod možda neshvatanja nečega ili ne znam nija šta. Koliko si se ti osvrtala na to i koliko si sposobna uopšte da uvidiš tu jednu stranu i drugo je ono što ti je, da kažem, biološki otac? Pa mislim da se vratimo na njega nekako, ta i lakoća u nekom pristupu i prosto vera da će sve na kraju biti dobro i negde nepravljanje drame oko nekih svakodnevnih stvari, da to dolazi iz neke mnogo dublje zapitanosti i melanholije zapravo. Ja mislim da ljudi koji su u biti melanholični, tužni, a kod umetnika je to onako često vaga, da baš i želje da se izvuku iz toga, gledaju kako ja mogu da napravim sebi dan da mi je bolji i drugi. I negde prosto i u svom životu ili kad se čovjek kroz lično iskustvo suoči ili često i kroz preneseno iskustvo, umetnici prosto
sad, ne bi da generalizujem, ali negde to nas trebalo bi, nadam se, tako da bude da su i bave se tim poslom, jer su prirodno jako empatični, tako da negde kroz tuđe iskustvo možeš da osetiš šta su realni problemi u životu, šta su stvarno loše, sve, i onda da shvatiš da koliko god tebi lično da je loše, da uvek može gore i da se treba radovati, jer tu smo jako ograničeno. I ne samo što je ograničeno, nego je statistički vrlo skoro će se neko ozbiljno razboleti ili ti, nešto loše će se desiti i to neće te možda učiniti depresivnim ili te, ali prosto neku ti malu ranu na srcu stvara i negde treba koristiti svo to vreme koje imamo. Fino, a sad kad si pomenula malo prevaranje, to on mi je opisivao nekog majstora, sad vi ćeš možda i znati iz komšiluka, koji je njemu pomagao. A, Čika Zoki. I kaže kako, on isto, opet, pokušava meni da objasni koliko umetnik čovjek može da bude u svemu, pa i u tom varenju, i onda je objašnjavao taj Čika Zoki, se ne znam, oduševio, jer su valjda neku staru stvar našli, i onda je on pogledao var iznutra, i on kaže, vidi kako neki pedantan čovjek radio, jer je unutra taj var koji se ne vidi, on je sredio, to se uopšte ništa ne vidi, izbrusio i sve kako treba, e vidiš kao to je umetnost ovo. E sad, i ti mi sa jednakim žarom to opisuješ, ali ono što isto vezuje, što ja vidim, on mi isto dosta priča o starim stvarima. A ti prvo što si me uvela tamo i pokazala si mi opet neku staru stvar koju je dobio neku novu vrednost i novu život. Pa šta je zapravo staro? Pa, možda je upravo to što je to Čika Zoki još video, da se diviš zanatstvu. Recimo, sad taj komšija Čika Zoran, on je onako bio specifičan tip, mi nekako imamo i saradnju s Japancima, putovali smo u Japan, tako da negde, zato mogu da uporedim, ali on je stvarno bio kao Japanac. On, ako ga zamolite da uradi nešto, sad, ne znam, sad je 10 do 12, daj ti to meni sutra. On mora da ustane, da obuče svoje plavo radničko odelo. Bez obzira što je to mali posao, on će izneti one kozliće ispred kuće i on izneće svoj alat sve kako treba i obavezno će obrusiti ivice, sve to lepo napraviti, nekako on je cenio svoj posao. I, i to je nešto što je velika škola, mislim, kad vidite, jer mnogo toga je u pristupu. Mislim, može da se bude bravar i da se čovjek ne vidi što isto je bravar i što nije ovo i što nije ono, može da bude gospodin bravar. On je baš bio čovjek, gospodin bravar. I on je često, recimo, dolazio da gleda Milana kako slika, ili ja kad sam krenula da radim, on je mnogo voleo ove što sam ja počela se bavim ovim poslom i puno toga me naučio, poklonio mi je dosta alata. I i onda kad vidi kako ću raditi, Jovana, molim te, stavi kecelju dok variš. Jako diskretno gleda sa druge strane ograde, ali puno sam savjeta od njega dobila i onda stvarno čovjek krene da ceni taj pristup. I sad kad gledamo nešto, ne znam, imamo neku... Ja mislim da je to bio za one dagerotipije, stare fotografije, pa kao ta ploča, ali ima to nešto drveno preko, ali to je kao harmonikica. I sad to su pravilno sečene ti žljebovi, sve to pravljeno bez nekih mašina, bez nekih CNC-ova, bez kompjutera. Kako se to savršeno savija, spušta, ti neki alati, kako su pravljeni neki spojevi, nešto to... Retko ko danas bi to znao da uradi. Mislim, ja... Kad sam bila na akademiji, ja sam sama naučila da varim. Bio je tu jedan majstor koji me naučio elektrolučno kako, ali on, ajde, izlazi napolje, mislim, kao klasičan, Jugoslavija style, majstor, gleda, prvo te izbaci. A autogeno, ovo što radim pretežno za moju skulpturu, bio je jedan student koji nešto s tim petljao, mi smo imali taj aparat na fakultetu, majstor taj, ništa specijalno s tim nije znao, ali u suštini puno toga sam sama naučila ili od Milana i onda ti nekako gledaš, ajde opet pričam specifično, akademija, umetnost može ovako, može onako, nažalost, ali gubi se mnogo toga i onda ti kreneš stvarno da cijeniš kad vidiš da neko nešto zna ili da je neko nekako uradio i na kraju ja sad vidim nešto i kažem, nema šanse za 3 života ja ovo ne bih napravila. Niti bi moj komšija stolar to uradio, niti bi bravar. I tako da, bar treba da se divimo tome. Jeste, a mnogo lepo, meni je to uvijek, kako kažem, i taj pekar i bilo ko, uzvišeno je to. Jer ti zapravo sve što mi radimo, mi hranimo neku glad, nečiju. Sad, da li je ono neko prezasićen pa ne može da primeti da su se iskulpturili nešto, to nije stvar da to nije neophodno, nego neko nije gladan samo.
Da, to si lepo rekao, da je A mrsa me gladi. interesuje sad oko izbora isto, pošto si i slikar i vajar, kako si, to je slikar ka i vajar ka, da No, ne sve. budem, ali izvini. Ništa, ništa. Kako si to napravio, taj izbor? Pa, nekako, to mi je bilo onako dosta, jer malo to i stvara frustraciju, verujem i za decu lekara, ako hoće budu lekari, sve jedno sad kao, a vidi isti izbor kao roditelj, ovo, no. I kad je bio kraj osnovne škole, nekako i moj otac je završio dizajnersku školu, tako da to, ok, upisat ću dizajnersku školu, tad su bili smerovi grafički, industrijski dizajn, ambalaža i tekstilni dizajn, te kasnije sad postoji, imaju taj likovni tehničar, to nije bilo pre. Tako da, ok, idem u školu za dizajn, pa ćemo vidjeti da li mi interesuje dizajn, da li mi interesuje ovo. Ja sam upisala grafički dizajn, to sam i završila. To mi se i dopadalo, sve to lepo, ali nekako uvek sam dosta i crtala i slikala. Ja sam nekako, ne znam, 7., 8. razred, tad sam krenula da kopiram Rembrandtove grafike. Cijelu knjigu, sve grafike koje postoje od Rembrandta, ja sam iskopirala. I ne znam, Vermeera, stare majstore, bilo mi prosto to i te knjige, ja sam odrasla uz njih, to nekako je, nije sad neka stvar nekog elitizma, ne znam šta, nego prosto tu ti je, gledaš ga i spontano nekako kreneš to da radiš, ali kad sam kroz srednju školu zamišljala sad šta ću ja, kao šta je nešto što bi moje moglo bude autentično, ja sam imala u glavi uvek te neke figure, ljude, lica, ali nikad neke pozadine. I sada mene to jako brinulo, kako ja sad ne znam u kakvom kontekstu će to da bude, kako ja nemam pozadinu, kako ja nemam sad neki setting za to. I onda onako mi je sinulo, čekaj Jovana, pa to je skulptura, to je samo to, to je prostor, je oko toga, vazduh je prostor. I onda sam krenula da vajam i to mi je jako lepo išlo i Milanu se to mnogo dopalo, mada on je završio vajarstvo isto na primenjenoj akademiji, iako se posle bavio slikarstvom. Više, mislim, ima i skulptura. I onda sam odlučila to i znam da on onako tu bio baš dobro, ali da znaš od ovoga nema mnogo... Možda ti ipak bolje dizajn od ovoga, Nema leba. Pa nema, mislim, ima, ali teško ili komplikovano, mislim, ali šta nije komplikovano danas. Kao ako hoćeš, i prosto, ali ja sam to i gurala i non-stop i crtala i sve to i to je, i bila sam, da sam i zaboravila, mislim da mi je bila prva tad na listi. Čekaj, jeste li još ovde upisali ili u Italiji? Ovde. Ja sam završila ovde likovnu akademiju, vajarstvo, osnovni master studije. I onda sam otišla u Milano na Akademiju Brera. Oni nemaju neke post studije, pa sam još jedan master završila, što je imalo smisla zato što je potpuno drugačiji program. Tako da je nešto dodatno i novo. Tako da, eto, to je što se školovanje tiče. Da, pa fina. Pa sad eto to, apropo, ali mi je zanimljivo to da ti je on opet, to je verovatno roditelj u njemu govori kao da li ima ili nema leba od nečega, pošto negde on i ja smo se prepoznali između ostalog i to neko nevođenje baš računa o životu. I onda on mi je opisivao kako eto te krize 90. godine i... A kaže, imao je utisak da će u svakom trenutku neko doći i kupiti neku sliku i da će onda premosti jedan period, i tako negde ono... Pa bi volio to kako izgleda premošćavanje perioda, ali nekako mi deluje da smo mi na ovom podnevlju da mi ceo život ceo premošćavamo. Život. Pa da, ali svi, to je, valjda nam je u krvi negde da, to je, mislim, on je celu kuću sagradio, pozajmio je tad taj neki stan prvi koji majčin otac im je kupio, mali, to su prodali, te neke pare su imali ušteđene, pozajmio je pare od ujaka, kad se pojavi ovde plac, gde je sad kuća, i on je sve to dao samo na plac. I kompletna kuća, mislim, zidana je preko 10 godina i sve, ali nije bilo nekog šteka, niti je bilo para na gomilini, nego sve to daje ovo da proda, ne, sad nema se para, nema plati majstor, javi se neko, dođe taj dan kupi sliku. Ne znam, neki Japanac, dugo je sprat stajao bez stolarije, i nijotkud da se pojavio čovjek iz Japana, kupio par slika, Milan... stolariju, tako da sve je tako nastajalo, ali što je najluđe, i meni se sad često dešava da u momentima, kao sad, ne, sad treba nam za ovo, op, pojavi se neko niotkuda i kupi nešto veliko. Ili poručiš, tako da ne znam da li je to sad neka karma ili karma kolektivna podneblja, ne znam, ali šta znam, a možda je to ono i suštinski
Naravno, sad je to opet kao, ne brineš o novcu, naravno brineš, moraš da se prehraniš, platiš račune, ali da novac nije bog, da novac nije nešto što je glavno, što te determiniše, što da je bitno to da se pokaže, on je, sjećam se kad je gradio, čas su mu ljudi to govorili, ili gradi kuću, ili posle kao uspešno umetnik, on je išao u prodavnicu, potpećene patike koje se raspade, nije ga bilo briga uopšte kako, ili kola kakva vozi, ili šta, prosto te stvari ga nisu negde interesovali. Pa mislim da to suštinski ne određuje. To mi isto jedan od slikara s kojim sam razgovarao rekao, pošto nešto sa kasno, sa 50 godina završi neku akademiju, i reći ću slikao i da se samo tome posveti. I sad kao svi iz okruženja ga pitao, kao pa može toga se živi. A kao niko me ne pita da li mogu ja bez toga da živim. Upravo to. Jer opet ne mogu da kažem za sve i da generalizujem, ali to znam pouzdano za Milana, znam i za mene. To je kao ti to jednostavno moraš da radiš, to je u pravom smislu reči poziv. Ja to, moj muž zna najbolje moje noćne anksioznosti, ali ja ako 2 dana ne radim, ja ne mogu spavam. Mm. Meni kreće da radi želudac, meni nije dobro, ja moram to da radim. I onda to dolazi iz potrebe. Takvu potrebu isto je imao i Milan, to je to, da li sad nasledno šta, ali prosto to je negde način kako se izražavamo. Verovatno pisci bi rekli isto. Prosto moraš da staviš nešto na papir taj dan. Just. Šta god daje. Ja mogu da raspravim radionicu, ne moram ništa, mogu da nešto šmirglam, nema veze. Ali ja sam taj dan nešto uradila. To je nešto što te povuče. Dobro, sad to mi je bilo zanimljivo, to nisam znao, da je tvoj suprug isto razume umetnosti, mislim, i sam dizajner, ali eto, da se znate od detinjstva, i opet i on mi je opisao prvi njegov susret sa Milanom kada je trebao nešto mu odnese. Kako sad, kako vi iz detinjstva završište u braku? Da, pa to je, to je ono, zanimljivo je, mislim, kao priča, ali mi smo, on je stariji od mene, ja mislim dve godine i po dana, tako, ali je u školi, kad smo išli u srednju školu, bio je godinu dana stariji od mene. I sad mi smo se kod deca igrali, pošto njegov otac i Milan i dizajnersku školu i fakultet isti završili. A i njegova majka je završila dizajnersku školu, tako da i oboje su nas dobili na fakultetu. Tako da čak i ona seća se jednom, pa te godine, možda kad Milan umre, i sad Andrej tad živo blizu nas i Milan pravi ribu i sad on... Andrej nešto kada priča svojim roditeljima i gleda, ajde Andrej, ne lupetaj bre, znam gde su te pravili, šta ti meni pričaš. A ovo je nešto tako fino, romantično. Mi smo se znali, ali onako neko šire drugo, on je bio sam na primjenjeni dizajner, ja na likovnoj, na vajarstvu, družili smo se sličnim ljudima, ali uglavnom je to posle bilo čao. Sad kad sam ja studirala u Milanu, on je meni pisao, znam da si tamo, dolazim na razgovor za posao, hoćeš da popijemo pivo. Ja sad sa tadašnjim momkom iz Irana je bio, kažem, vidio je moj drugar, on je onkoma, šta, nek dođe, pošto nama stalno dolazili gosti, nek spava ovde, mislim, bez veze da plaća. I tako smo nekdo obnovili druženje i posle i on je dolazio kod nas u Italiju i kako smo mi dolazili ovde, stvarno smo se i družili. I onda je on tu počeo da, tako, donosi Milanu šta ja šaljem. Te boje, počeli smo nekako i moja sestra i svi da se opet družimo. I onda sam se ja vratila ovde u 2019. u aprilu i negde prosto završila tu priču i emotivnu i negde sam shvatila uopšte u Italiji sad kako sam završila fakultet, sve ti to kreniš i neki su i poslovi i nešto i prodaš, radiš, a prosto toliko je sve skupo da sam rekla sebi, čekaj, ako ja moram da radim 2 posla, da bih plaćala taj stan gde mi je atelje, gde mi je sve. Bolje mi je da radim još neki dodatni posao ovde, ali imam velike atelje, ovo ono prosto. Tad mi je takva bila kalkulacija. I onda negde prosto spontano sam, smo Andrija pošli, kako Bogu, se kaže, pošli. Tako da negde i onda je, ja mislim, mjesec i po dana bili zajedno, pa je Milan umro. Tako da, eto, Andrej je to s nama preživao, što je opet, jer kod i njemu delimično otac, mislim, dosta smo svi bili povezani. Ali eto, negde smo i zajedno to i prebrodili, mislim, i moja sestra sa nama prosto, smo se sa tim zajedno nosili.
A šta misliš, evo sad, ono, mlada se, a i Milana sam to pitao, suštinski, u ovom vremenu, ono, ako nekad ljudi sve gledaju svako za sebe i brzo, brzo odustaju i od sebe, najpre od sebe, pa onda i od drugoga, šta misliš, šta je osnov sad, eto, za tebe i za Andreja, da vi opstanete, da izdržite, da ojačate, da budete, da kažem, još veći u svemu tome? Pa da, sada kažem, ljubav to ne znači ništa, to je i nekako toliko puta ponovljeno da zvuči izlizano, iako ne treba da bude, ali pa to deljenje, negde spremnost da čovek, mislim da kroz život generalno treba se trudimo da sopstveni ego obuzdamo nekako i da ga brusimo, da to bude jedan normalan, potreban je, ali da bude jedan normalan ego. I da negde, mislim, mi smo bića grupe, bića zajednica, bića čopora, prosto imamo potrebu da smo sa drugima i da nađemo sebi bliske i to je lepo, mi rastemo kroz druge, drugi nam služe kao korektiv. Mislim, konkretno u mom braku, on je jako onako smiren čovek i introvertan, ja sam malo ekstrovertnija, ali on često mene izbalansira, recimo kad radim, pošto je dizajner je onako nemilosrdan esteta, često kaže, preteruješ, nemoj ovako, stavi onako, što znači, jer mi kad, pošto i moj otac radi u generalnoj umetnici, ja uvek volim da pitam ljude, često kad nešto radi, ja to gledam i nekako se oči umore, imaš neku ideju, ali kad dođe neko svežim očima, pomeri ovo, stavi ovo, dobro je. Jest. Tako da, to znači u toj opet igri stvaranja, ali ne znam, jeste vreme tako. Mislim da ljudi ni ne žele da je to tako, ali jednostavno možda je da li neki strah od gubitka, strah od neuspeha, ali opet i to je deo svega. Svi smo mi imali i veze i raskide i bilo je teško i šta je sve bilo, ali prosto to te brusi nekako. To daje na kraju ono što ostane, ono što ljubav treba da bude, ti si, znaš šta je to, Pa znaš mislim da da ga to je sad čuvaš. kao i sa onom gladi, što smo malo, baš sam jučer neku posvetu ono, pisao dobrim prijateljima i citirao sam Mitropolita Antonija Bluma, gde je on rekao, reći nekome volim te, znači ti nikad nećeš umreti. Sad dalje nešto raskid, nije raskid, ali eto, sad opet se vraćam, pa izvini ako je Opet voliš i te ljude i dalje, mislim, previše ovako si. lično. No, ovo je bilo onako i dirljiva i lepa ono, sahrana tvog oca. Ja sam tu bio sa drugarom Igorom, i sad on nije znao ni Milana, znao je mene, hteo pođe sa mnom i sad onako, tu je bilo normalno, plačeš i sve. I onda su Teofilovići otpevali Mario Belak umrio i ja sam okrenuo i rekao, ajmo, dobro je sve. Nekako, nema tu raskidanja, Nema. nekako mi je to ono, sad izvini što vraćam te na to, ali mislim da je Ne. ovako prolaze ljudi, ja sam sa 17 ostao bez oca. Kad osvestiš sve, kad ako si ono, stvarno želiš da budeš duhovan i kad malo začaprkaš u svoju dušu, ti znaš da tu se ništa nije prekinulo. Okej, kao ima neki nedostatak, ono što pričali smo malo pre, čoveku bez ruke, ali sigurno mi deo svog tela izgubimo. Ali tu je to, nema Da, raskida, ono. to je ta energija, to je ono što čovek ostavi za sobom. To isto mislim nekako i opet da se vratim na sahranu, to je meni, tu sam bila nekako i najponosnija kad ljudi kako su prilazili i uvijek su govorili umro je dobar čovek, pa onda veliki umetnik, ali meni to kada mi neko kaže dobar čovek, to mi je, nema ti veće Jeste. od toga pohvale, jel? Jeste. I A opet ono što malo pre smo pričali, izvini, ono, ja mislim da tu bilo od nas, običnih, neobičnih, radnika, akademskih rado nekih razno ljudi, sveta. baš različitog sveta, Pa ono. da, to vidi, to je ono trag koji čovjek ostavi negde. Ja sam bila i na sahranama ljudi koji su formalno bili kako kaže, poznatiji, ne znam, u akademskoj zajednici su bili priznati i sve to, pa to je bila petina te sahrane i manje. Jer često neke ljude poštuju samo zato što su moćni ili ne znam šta, kad je konačno pod zemljom, ajmo dalje. Ali to je valjda ta ljubav, ta energija, to da nekom daš sebe. Znam jednom kad sam pričala s Milanom nešto i oko izbora da čovjek ima decu, da nema decu, da ima životinje, da nema rekao, znaš šta, kao, to sve u tebi, kao, ti imaš nešto da daš.
I kao, i ja, ljudi kad kažu ja sam ovo radio zbog dece, ja sam ovo pravio zbog ovog, lažu. Lažu. Sve u životu radiš zbog sebe i to što daješ, daješ zbog sebe. Zato što ga imaš previše. I svu tu ljubav... Kao, ili ti je to potreba za davanjem. Pa potreba za davanjem. Nema da daš neku iskrenu emociju, da daš neku energiju. Tako da, on je stvarno kao osoba, tu ima sad... Ima opet i to svoje loše strane, negde čovjek se... On nekako nije baš mogao da često proceni da li ga neko iskorišćava ili ne, da li neko ima dobru uvek nameru ili ne. Ali jedno smo se oko toga raspravljali, ja sam ga kritikovala i rekao mi je, nemoj da lupetaš kao, sve si ti to sad u pravu, ali da li bi ja napravio ove slike da ja nisam idealizovao ljude? A mislim da nije, če ja sad oprosti slično živim i onda ako vagamo, procenjujemo, onda mi nismo to. Tamo ti prvo kaže, ne znam, i u Evanđelju svuda, nemoj da procenjuješ prosjek kako me daje. Da. Znači, ako hoćeš daš, ti daj. Sad, nemoj da ulaziš u to, da li on mogao da radi, da li on mogao, da je hteo, da je mogao. Ako ti želiš da daš čistog srca, ti daj i ne razmišljaj šta će bude s njim. Da, jer da, onda ako mi pređaš na iskustvo, ja ne volim ni tu izreku, ono kao koga zmije ujede i guštera se plaća. Ti si onda sakat za ceo život. Šta ću ja sad da procenjujem? Ja dolazim sad kod ovih umetnika, umetnici znaju da budu bitange i sad ću ja sad već sa rezervom dođem. Ne, dolazim isto, raširenih ruku, čiste srca, pa ti pucaj ako hoćeš, ono. Da, pa to... A najčešće neće pucati. Da, ali to je ono, pobediti strah, jer to je strah, to stalno nešto, pa da li, pa kako, pa... I onda ko je takav, stvarno mu se dešavaju loše stvari. Jeste. Nekako ako ti kreneš negde bez predumišljaja, bez nekog sad predubeđenja, bez predrasude, većina ljudi je stvarno i fina i otvorena i, yes. Mislim, i na kraju i na prvu loptu ako nešto bude, uglavnom je to baš taj strah. I onda kad se to, taj led probije, bude bolje. Jeste. I sad opet da se malo zadržimo to shvatanje, neshvatanje u datom momentu, da kažem ti si... Pa, sve da kažem, na početku karijere, na početku tog stvaranja i svega, ili blizu nekog početka. Ja se ne doživljam baš mlada. Pa, dobro, ali ako pogledamo staž i sve to, ono... Da, dobro, sad, da, još jedan. Opet, ja sam to više puta govorio, na primjer, to mi je bilo zanimljivo, Vlade Terotić je za tvog tatu rekao da je njemu kao umetnik ostalo još da umre, jer je sve od sebe dao. E sad, ja bih to malo promenio, u smislu šta mene nervira, imam dosta prijatelja o kojima ja mnogo lepo pričam, jer to osjećam, a onda oni mi zamere, pa ti... Je li potrebno da čovjek umre da bi mi izrazili osjećaj svoje ljubavi prema nekom? Da li je to neophodno? Ja mislim da je to stvar gordosti, da mi sačekamo prvo nekog da sahranimo, sad ću ja reći, ali opet, ako u tom trenutku sačekaš da kažeš, onda ti samo o sebi govoriš. Jer se ti tad nadimaš jer hoćeš ti da kažeš kako si poznavao nekoga. Da. Ali to viš kako si pomenuo. Ja mislim da je, ako ne jedan dan, onda dva dana pred smrt sigurno smo imali Milan i ja taj razgovor. I on je bio baš oko toga razočaran, koliko ljudi stalno, i bliski prijatelji, stalno te nešto kritikuje. Prosto to mu neki onako životni period bio i težak i emotivno i sve. I stalno te neko kritikuje, stalno kao naš narod, dok ima potrebu nekako da te neko sitno zeza, da nešto te onako podbada bez razloga. I to je za svoje dobre neke prijatelje govorio. Ja kao, ma dobro, Milane, mislim, takav je naš narod. Prosto neće niko da ti kažem, ja isto mislim da je to glupo. Ali ja recimo suprotno, ja volim ljudima i da kažem i da mi je neko drag i da ga volim i da to što radi je dobro. Ali ljudi onda se postide. Ako ne misle da laskaš, onda se i postide i sve to. I ja sam tad baš njemu rekao, koliko te cenim i ko čovjek umetnik, dobro, vidiš, radiš to, znači bežiš. I onda prosto ljudi nekad izbjegavaju sa to da ne deluju, možda plaši se, budu patetični ili nešto, ali generalno, nažalost mi smo takva, Italijani recimo nisu takvi, mi smo ovde malo za neke stvari tvrdi, nekako imamo. I kaže, ali ljudi kao to, kad umreš tek tad, kao to, i to se stvarno desilo. Ali meni je recimo drago tu i mislim sva sreća da instinktivno, nisam ja to ništa znala, eto instinktivno mi se desilo, da ja sam stvarno osoba koja nema problema da te stvari kaže. I onda kao često ljudi te pitaju, pa sad da imaš priliku da tu osobu koja nema, da joj kažeš, nemam ništa da kažem više, samo bih ga zagrlila, nemam ništa da kažem, sve sam rekla. I kao, to je, ako možeš tako kroz život, ja mislim da je to super.
Pa mislim da je to Čisto socijalno. otvoreno. I to je do nas. A da li će neko da se postidi, to je lepo ako se neko Pa zacrveni i kada mi slatko je, da. hvalimo, da. Ali na tebi je da kažeš, ono, ako to zaista Da. osjećaš, a to se lako uvidi. Sad, opet na tvoj duhovni razvoj i sve to, bilo mi je zanimljivo Milano komentar, što je kad mi je pričao kako ste se vozili, da li ka Gorobilju ili ne znam nija gde, i sad on je slušao nešto na radio u Beograd, neki Heideggerov esej ili ne znam, neku radio dramu ili ne znam nija šta, i sad da li ga neko od vas dve pitao kao, tata, ono, ubi ga s ovim, ono, ti uopšte razumeš. Bivstvo, bivstvovanje. Kaže, ti uopšte razumeš ovo, kaže, pa dobar deo ne razumem, ali imam osjećaj kad se pomene Heidegger da ja treba stane mirno i da... E sad, kad si ti taj deo, ono, kad si, kako počinje kod tebe taj, da kažem, deo da osvešćavaš i te neke druge dubine i da staneš ti mirno pred nečim što možda ti nije prirodno pri ruci? Ali to je recimo bitna stvar, ono, mislim da nam svima fale uvek ti pozitivni autoriteti i da je to u nekom formativnom periodu jako bitno. Je sad, ako pokušam da vratim, opet je to ono, živiš u kući pa kao vidi ono, ko je ovaj Dostojevski, kao reke plave knjige, tu stoje. Ja sam opet i sad, kako mi se, to burni tinejdžerske godine, pa razumevanje, ono. Ja sam u osam razredu, ja ne sve, ali dosta Dostojevskog pročitala. Naravno, šta ti možeš da razumeš? Mislim, moraš da imaš ipak malo nekog sopstvenog iskustva da bi te stvari stvarno razumeo. Nekako to je kao za njega Heidegger kasnije, tako za mene u osam razredu Dostojevski. Sad ti to ne razumeš do kraja, zašto je to tako, ali tu to ti usadi nešto. Što te kasnije vodi, taj neki autoritet, ne, posjećaš ti to kasnije, čitati i razumeti i sve. Recimo, meni je to tad bilo interesantno i onda opet on, Milan je stvarno radio Beograd drugi program, slušao non stop i ja ga isto sad slušam i moj muž i često, kad sreće pa je nacionalna frekvencija svuda gde god se putuje po planinama, uglavnom radio Beograd može da se sluša. I ja isto kad sam i tad na kraju osnovne škole pred dizajnerskoj, kad sam u ateljevu, uvijek mi je imala sam svoj neki ćošak i tu sam radila kući, slušala sam stvarno te emisije i tu onda je bilo i muzike dosta, neke stvari od eksperimentalne, klasične, neslušljive do nekih onako neobičnih zanimljivih stvari, radiodrama, radiofonskih dela i onda to ti otvori neki svet koji je onako drugačiji, zanimljiv i produbljujete jer negde i za samu umetnost to je to onako šlifovanje duha, ali i estetike i morala, svega onako pomalo. Da bi se to na kraju odrazilo na sopstveni rad, na sopstveno razmišljanje. Tako da, eto, možda bi, pa mislim, eto, koji su ima to do neke 15. godine, nadalje to kreće. Fino. A u kojim knjigama se sad vraćaš? I, naprimjer, šta sad, ono, pronalaziš? Koliko često se vraćaš Dostojevskom ili bilo kom autoru da iznova u njemu pronalaziš sebe i novo nešto? Onako, prva stvar što mi padne na pamet knjiga koje se vraća, mada par knjiga sam čitala, od korice do korice ponovo, mislim, nije da je to samo ova. Ali iz nekog razloga, recimo, su mi od Margaret Jursen Arkadijanovi memoari knjiga koja mi je nekako jako bliska, ona poezija na početku knjige, to je i deo je sam car Arkadijan pisao, a posle i ona dodala, ali nekako sama ta ideja da žena koja je toliko udaljena od rimskog imperatora, mislim, ona je dosta onako posle i pisala o toj knjizi. Recimo, ona je počela piše tu knjigu sa 20 godina nešto. I onda ju je, koja je bila dovršila ovo ono, ispalila, bacila. Kao, mora da prođe život, da bi ti imao iskustva, da pišeš o tako nekom životu. I onda ju kasnije, kad je bila starija, napisala ponovo. I to mi je nekako baš bilo, ne znam da li si je čitao, preporučujem ako nisi. Nisam. Jako je onako, to su opet neke stvari sad. Sad ne znam da li je to meni zbog mog posla koje tako doživljavam ili jednostavno zaboravnost, ali recimo i kod knjiga i kod filmova koju ja zaboravim i šta se tu radi i ko su ti li i šta je sve to, ali mi ostane neka energija, ostane mi emocija koju mi budila ta knjiga i onda to mogu da možda povežem sa nekom drugom koja je neka i onda kao neko sazvrđe tih, mislim jako apstraktno zapravo, ali mislim da te to... Znaš, nekako ta knjiga, kao i ovaj film, kao i ova muzika imaju nešto. To je možda neka tu razina na koju umetnost gledamo. I recimo, od poezije, Zbigniew Herbert, poljski pesnik, pogotovo Gospodin Kogito, njegova zbirka. Mislim, ali cijela poezija, njegovi eseji, to mi je isto bilo onako jako
blisko i drago. Negde ja kod dete sam onako bila fascinirana antičkom kulturom i onda kad su bili sami knjige, to ja sam išta kupovala o ovim arheološkim nalazištima raznim knjige da vidim tu arhitekturu, kompletna ta kultura nekako, pa kasnije filozofija koja se razvijala, estetika, sve mi je to bilo nekako neverovatno. Tako da onda su i sami ti pisci koji su imali te neke reference na antičku kulturu meni bili bliski. Fino. Sad kad si rekao, ovo mora se proživi život, da se spali to nešto s početka. Milan je to isto govorio, da ne možeš ti da naslikaš crnog čoveka koga Jung opisuje, ako ga nisi video negde na pijaci, u prevozu i ostalo. Vidjet će se da laže. Sad, šta tebi još pomaže da budeš istinita u svom stvaranju? Pa, to, ne smeš da se kriješ puno nekako. To što osjećaš, ta neka emocija, ta neki problem, moraš da nađeš opet možda jungonski te nekim principom, te neke sublimacije i to da to uobličiš u nešto, u neko delo što će komunicirati sa nekim drugim. Ali često mi recimo za neki rad padne na pamet, to ću da radim, i onda aj radi ovo, aj radi ono, čekaj, treba ono se uradi, prođu godine. I onda vidim, čekaj, pa ja sam posle toga napravila nešto što nema veze sa onom početnom idejom, jer ta ideja sazrela u međuvremenu. I to ne u nekom formalnom smislu, ja sad znam bolje ovo da izvarim nego ranije, nego baš u tom nekom idejnom, duhovnom, estetskom, prosto iskustvenom, ja sam sad to nešto neki put prešla i mogu sad da napravim tako, recimo. Mislim da je to često kod umetnika, evo i kod Milana, između ostalog, je bilo da onako kad je čovjek mlad, ne bih rekao da je to nadobudnost, mislim da je to pre neka želja za životom i ta neka naivnost možda sa tu kao da, nije prepotentnost, nego samo eto ti misliš da nešto možeš i onda često će mladi ljudi da naprave onako i mračnije radove, tamnije radove, sad je tu neka bol, neki problem, nešto, onako želimo da budemo duboki, onda shvatiš koja je filozofija u svetlu, u dobroti, u nečemu, ne znam, skoro sam pravila figuru jednu, skulpturu jedne devojčice i sad kao, ajde, lako ću ja napraviti nekog umišljenog starca i svić koju, ajde da napravi dete, a da ne bude slatko, a da ne bude patos, a da ne bude ovo, i kao, to je baš teško. Kao i kod njega, ajde ti napravi lepu portret žene koja je sveta, koja je to, a da nije sladak, da nije ovo. Tu je majstorstvo. To ne kao majstorstvo manuelno, nego idejno. Da, to baš čovjek treba da osvijesti to. A da jeste Milan pričao, ne znam ko je njemu skrenuo pažnju, na neke lobanje što je on s početka nešto crtao. Kao, nemojte, vaša duša nije takva ono što crtate to kad to nije u vama, ono, prosto to svetlo. A opet, koliko je teško, ne znam sad, eto, prvo što se kaže u kontekstu nekog većine umetnika jeste ta neka sueta i to je sad, ako povedemo suetu, ako povežemo gordost koju svi imamo, a opet potrebu da se ogoli čovjek pred sobom, jer ako krenemo iz starog zaveta i evanđelja i svega, Adam je počeo da se skriva tek kad je izašao iz svetla, do tad nije ni znao da je nag. Sad, koliko je nama teško koji smo izašli iz svetla, da sami budemo svetlo, a opet da kroz taj proces dovedemo sebe u neko ogoljeno stanje gde smo najranjiviji. Pa da, to je dosta teško. I šta znam, ja sam Milanu često, on je bio nekako, ali nekako kad sa strane sam ja gledala, dosta puta je bio povređen u životu, baš zbog tog ogoljavanja pred drugima i prosto to želja da bude, ali ne u nekom sad smislu zbog sopstvenog ega da on sad nekom nešto pomogne bude, nego prosto je bio, stvarno jeste kao čovjek bio nekako i svetao i otvoren i sve, ali opet ima isto tako u Svetom pismu, ono, ne bace bisere pred svinje, mislim, to grubo jako zvuči, ali kao metafora. Moraš da znaš šta kome. I jedno smo se isto raspravili oko toga, ja sam negde, nešto, upričala i kao, ma nemoj davati drugima ono što oni tebi spremni nisu da daju. I on, to ti je pametno, jako napisao na zidu. I ovo ću od sad, i razočarao se, i tu pravo ti, neka ih i... I onda se čujemo posle, ne znam, ja sam tad bila u Italiji, znaš šta, obrisao sam o tvoju rečenicu. Ja kao, što? Pa nije ti ono dobro. Pa onda smo trgovci. Da, treba, kao, nema veze.
Just. Sve to negde nađe. I sad činjenice, možda te to i povredi nekad, ali opet treba, daleko je veća zamka i negde tu, loši, tužniji se život provede uz sujetu, uz gordost, uz recimo, mislim da na pamet smo ga znali, ako nismo znali reč engleskog, film Miloša Formana, Amadeus, o Mozartu, to je, imali smo kasete i Bojana, ja smo toliko volila, gledamo sad, i vratno zbog kostima svega, ali toliko puta sam pogledala taj film, da mislim, verujem i njoj, da je, bukvalno nas je i u nekom moralnom smislu taj film oblikovao kao nula sujete Mozart ima u tom filmu. To on nekako... To jesu je njegove ispovesti Salieri, ono je nevjerovatno. Da. I taj glumac koji je glumao Salierija, kako je? To je jedna najbolja gluma sujete, da sam ja vidio tako onako. I a i on na kraju opet koji se i kaje. I jako je dobar film u tom smislu. A nekako pravi stvaralac, ako gledamo tu Mozarta, je sujetan. Zato što ja to često... nekako i sad neki konflikt, kolege, ovi oni, pa nešto da pričam. Ali čekaj, ja se radujem ako im da neko napravio nešto lepo. Mislim, on možda bi želio koji je, što se ja ni setila ovoga, ali opet drugačiji kontekst nečeg grada i sve to, ali kao trebalo bi da si srećan. Jeste, ako je istinski voliš umetnost. Da, ili, ali opet i to, često, mislim, to se i Milanu dešavalo, sad ti, okej, ali vidiš sad tu neke manjkavosti i sad da kažeš nekom iz najbolje namere, ljudi će to katastrofalno da shvati ili će misliti da ti sad nešto njima, tako da možda tad bolje ćutati, ali mislim da mislim, niko nije imun ni na gordost, ni na sujetu, ali negde, eto, to, samo to, onako, čekić leto i oblikovati bar to da ima neke svoje granice, ne da ti da se razgrana previše. A sad malo prije si mi rekla, opet prepliče se sve, da sljedeće godine, tako, tvoja samostalna umetnika, izložba i doći je neki fotograf iz Japana. E sad mi je interesuo otkud veza ta sa Japanom i bilo mi je zanimljivo ako možeš ti to da mi približiš. Ja ne znam da li je to Milan koji mene pričao u intervju ili meni ovako jedan na jedan pričao, njegov odlazak tamo i onda je bio kod nekog bitnog čoveka, pa je on oblačio neki kimono, ne znam nija šta. Da, to mu je bilo iskustvo. Pa mi onda priča kako su, on ne zna reč engleskog, o, isto čovjek ne zna reč engleskog, ne zna ni jedan zajednički jezik, a kaže, mi smo nešto do jedan, ono, sedeli i pričali. Aha, to je drugi čovjek, to je umetnik jedan, Kurašige, a ovaj, nije Sakura, da li Sakurama? Ne znam, bolje da ne. Taj jedan čovjek je glumac u Novom pozorištu, ali oni su porodično, generacijama su glumci i on pokazivao Milanu te neke maske koje su po 600 godina stare, da su članovi njegove porodice nosili. I on je za Milana napravio, hteo je kao da mu Milan napravi portret, ali neki tako objekat, ne, i onda ga je pozvao da mu odigra nešto, što je onako kod njih kao sad bila je moja sestra, nisam bila, sam gledala slike i slušala sam priče, čitala sam posle Milanu dnevniku, ali pozvao ga je tu gde su mu probe i to je jako blizu Carske palate i to je čak i nekim hodnicima bilo povezano. To je onako prostor sa nekim fenomenalnim parketom, sve je čisto, on ima svog pomoćnika koji ga sad tu preslači, on sad tu, jako je to teško prepričavati jer je to potpuno drugačije od bilo čega, ali to je onako i ritual jedan, da kažem, da se rasplaka u momentu kad sad on menja taj lik nekog demona, da li neku ženu ili nešto i kao kako se sad to, kao ti vidiš da taj čovjek postaje to, ali to ne gluma licem, jer non stop su te maske i onda sad te količine simbola u toj odeći, milion delova te odeće i nakita i tih maski, mače, onda sam taj govor koji je dosta usporen, dosta dramatičan, i kaže, ja sam se kao rasplakao, sam vidio da čovek umire i da se rađe novi čovek i on ga je non stop crtao i sad imamo i onako fotografije svega toga. Da, tad je ušao samo on, moja sestra je čekala sa rođakom, još jednom Japankom, oni su tad morali da nose one tabi bele cipelice i mislim, sam ulazak tu je kao neki hram, to je potpuno je onako neobično.
Onda mu je čak i dao da ga nauči sad neke pokrete s nekom katanom i onda smo se smijali jer su bile te fotografije, taj čovjek koji je tako u tom nekom modelu, beo kao krpa, jako smiren, potpuno niko, neki ni običan Japanac čovjek, kao da je od pre 300 godina. I sad on mu tu pokazuje neke pokete, a mi se smijemo, Milan kao Patrik i Sunđer Boba. Smeje se, sad čekaš kad će odseća glavu onom čovjeku. Popuno na tiku ne sad i tako da ali valjda i taj njegov pristup tako spontan s tom čovjeku i dopao, jer on je bio je u Beogradu u ateljeju i sad jako je čutljiv i Milan ga je pitao, pa dobro, kao zbog slike, gde planirate da držite tu sliku, a on onako mrtav hladan. U pećini. A inače on živi na nekom ostravu. Da, pričao da se Milan. I oko, zašto u pećini? Zato što u pećini živi duh. To je to. Šta će sad ti objašnjati, a koji duh? Šta ti nije jasno? Ali odakle sad ta veza sa Japanom i odakle da si to ti nastavila dalje to? Kako su to sličnosti sa nama i razlike? Pa sve to stvarno, zahvaljujući japanskoj pesnikinji Kayoko Yamasaki i njenom mužu Hiroshi Vukelić Yamasaki, zapravo otac mu je srpskog porekla. Oni su, ona je pesnikinja, Hiroshi je prevodilac, ona je sad i u penziji, ali bila je profesorka japanskog jezika na filološkom fakultetu. I oni su došli, u Jugoslaviju, Hiroshi pre, pa su oni upoznali ovde, ona je studirala slavistiku, živjeli su u Ljubljani pre i posle u Srbiji. Oni su prevodili one Desanku, recimo, prevodila na japanski, tu su bili neki japanci, bio je taj jedan japanac koji je prevodio Njegoša, recimo, i jako nešto kako su Japanci Njegoša prihvatili i kako je to bliska. Tu sam vidio čak izdanje. Da. Prevodili su Kiša, onda je Hiroshi dosta prevodio, ja sam ga pitali da li kao govori i kineski, samo starokineski, sa starokineskog i japanskog dosta i poezije, svega, tako da dosta su učinili ovako lično na toj kulturnoj razmeni Srbije i Japana. I oni su se, ja mislim, od 95. ili 6. po Kajojinoj priči se znaju i druže se. I sjećam se, recimo, ona je dolazila i meni sestra je pravila ono pozorište senki japansko i na japanskom se tamo to bilo tako neverovatno. Mislim, sama ta činjenica da sad ti 90. dolazi neka Japanka čudno obučena u kuću, to je kao divno. I polako sad i njihovi prijatelji, poznanstvi, ljudi koji su dolazili, upoznavali su njih sa Milanom i tako je nekako krenula saradnja vremenom i s umetnicima i galeristima i onda je to onako dosta, Milan je jako dobro i prihvaćen i posle, imaju dosta uspešnih izložbi tamo, bilo je izložbi posle smrti i jako interesantno je kako ta prosto drugačija kultura gleda na i na evropsku umetnost generalno, na njegove slike, kad sam izložbu mojih skulptura isto, kao to su jako drugačiji komentari, potpuno drugačija percepcija. Onda je to i nama onako bilo jako zanimljivo, jer tek tad kad se susretneš sa nekom drugom kulturom i umetnošću koja je rasla, koja se razvijela u drugom kulturološkom obrascu, shvatiš šta determiniše tvoju umetnost i negde da mi ne možemo da pobegnemo te judohrišćanske simbolike od antičke neke tradicije, filozofije, da je to nešto što je definisalo umetnost u Evropi, koliko god ti misliš da sad praviš nešto savremeno, ono i dalje se dosta vidi gde je to nastalo i mislim da je to lepota toga. Dok, recimo, tamo je umetnost na potpuno drugačijim principima nastala, na principima zena, na principima čistoće nekog odnosa prema prirodi koji je potpuno drugačiji od našeg. I onda čovjek krene i to jako da ceni i postane jako dragoceno kako oni vide ovo što mi radimo. Tako da, eto, to je i I onda ću imati tu izložbu jednu, ta fotografkinja s kojom sam ja već imala izložbu, tamo u Japanu. Jedna slovenačka umetnica koju sam upoznala skoro na jednoj koloniji u Istri. Između ostalog Milan idejni tvorac te kolonije. Jer ja nekako i dosta volim da sarađujem sa... Mislim, nije problem, napravim ja izložbu svojih rada, sve to, ali tek u nekom odnosu sa drugim se stvara jedan onako zanimljiv kontakt. Mislim da i za posmatrače to onako... Da je onako jedna lepa igra sa publikom da im kanališeš sad iskustvo.
kroz neke skroz različite stvari. A kad je u planu, kad će to biti? Trebalo bi decembar sljedeće godine. E, pa fino. Ima vremena da se fino. Kuje. Fino. E sad, ovo što ste otpitao, bliska ti je dosta isto muzika. Pa bi volio da, eto, iz aspekta i umetnosti i svega, kakva je sprega zvuka i slike? I šta ide pre, zvuk ili slika? Da, ne znam, vjerovatno, pa da, možda slika ako je brzina svjetlosti najbrža, pa sad pokušam moje malo znanje iz fizike da ovo iskopam. Ali, pa, mislim, povezano je to, ali baš možda sad ja ne znam, vjerojatno sam izražena dovoljno dobro, ali eto, kroz to tako abstraktno, kroz te neke... te doživlja i iskustva, šta je na nekoj sličnoj, talasnoj dužini, što nas pogodi, što nam je blisko. Jer mene lično više inspiriše muzika, film, fotografija, balet, predstava, nego da vidim nečiju skulpturu ili nečiju sliku. Mm-hmm. Prosto to je previše blizu i onda je nekako teško pronaći tu bliskost, ali, odnosno, ne mogu da se učitam u tom i uvijek učitavam u neku umjetnost. A ako možda slušam nešto, preću moći sopstveno iskustvo da učitam i negdje da povežem to i sa mojim radom. I sad meni, recimo, mislim da tad sam bila u srednjoj školi, išli smo ono autobusom u Hanioti na more. I sjeća se onako, prešli granicu, neko polako, svi spavaju, a Milan je dobio od jednog prijatelja diskove sa muzikom kompozitorke grčke Eleni Karaindrou, koja je radila muziku za većinu filmova Te Angelopoulosa, koji je fenomenal reditelj i prosto i meni je ta njegova estetika jako bliska. I ja slušala sam ja to i pre i kući dok radim, sve to ja pustila taj disk i i onako diže se sunce nad onom grčkom ravnicom i meni je taj jedan od najvećih estetskih doživljaja mi je bio taj, to bukvalno, ne znam, svi ono serotonin, dopamin, kortizol, sve mi je skočilo. Baš je onako bilo neverovatno iskustvo, jer prosto ta muzika je bliska Grčkoj i tom tlu, opet naravno i moja sad ta fascinacija antičkom kulturom i svim. Jako je to minimalna muzika, to nije ništa previše razigrano. I to mi je onako bilo dosta potresno. I nisam pregledala filmu Te Angelopoulosa, posle sam kupila neke DVD-eve tada i odgledala. Ali to je to da se setim onako baš prvo s muzikom iskustvo. I posle, naravno, druge stvari. A slušaš sad nešto dok radiš? Slušam uvek. Samo zavisi šta radim, ali često ovako pustim, ima taj francuski radio, FIP se zove. A da, to sam zaboravio malo prije, izvini. Zašto sam te pitao za zvuk i sliku, jer praktično je ovo sad, jako iole se malo bavim kao produkcijom i nešto pravimo, kako ljudi reaguju, pa ja sam. Može bude savršena slika, ali ako šumi zvuk, ako krči nešto, odustaju ljudi da, od slike. Da, ne možeš da... Pa sad, da se nadovežem na ovo gorobje i to, Milan je mi je opisivao nebo. Koliko ti imaš prilike sad i dalje da budeš zagledana u nebo i koliko često odeš u gorobilje? I zašto je Milanu, jako je tako rano otišao iz tog mjesta, to toliko značilo? Da, njemu je, i ne samo da mu je onako lično značilo, nego i za njegovu umjetnost. Te prve godine su mu u nekom estetskom smislu stvarno obeležilo selo i često su tu neki likovi koji su ili poreklom iz Gorobilja ili tako neke vojnike iz Prvog svjetskog rata ili seljake slikao. Često su tu pejzaži u nekim pozadinama zapravo iz Gorobilja pejzaži. Pa ja mislim da to njemu onako ostalo blisko jer on je onako iz radničke porodice, deda je radio na fabrici Budimka, pravio džem. Mislim, onako surovi onako to život. On je rođen u kući gdje nisu imali pod, imali su utabanu zemlju. I verovatno je on od starta bio neko dete koje je osjetljivije i nežnije, što ne vjerujem da baš dobro prolaziš u selu kad si takav. I onda je verovatno doživljavao na specifičan način svu tu prirodu i taj život, a nije imao s kim da podeli, pretpostavljam. Tako da mu je negde ostalo možda urezano. Glavite kasnije kroz rad je negde u dijalog stupio sam sa sobom
kad je bio mlađi i negde je formirao možda tu svoje iskustvo sela. Mm-hmm. E sad, ja isto često idem tamo i čak i maštamo da napravimo kuću novu. Je, onako, jer ta kuća koju je deda zidao onako već je trošna i mislim, to su tad 70-ih radili kako su stigli. I mi onako dosta volimo skandinavsku arhitekturu, Norvežani mm-hmm. imaju te divne minimalističke drvene kuće, tako da maštamo da vidjet ćemo kako će to ići. Jer često planinar ima Gorobilje na finoj lokaciji, tu je blizu i Zlatibor, i Tara, i Zlatar, Divčibare, tako da može, bez obzira na svu katastrofalnu gradnju divlju koja te planine tamo se dešava, može da se nađe dosta lepih staza i svega. Mm-hmm. Sad, kad si pomenuo nebo, baš ta Japanka Kajoko koju sam pomenula, isto sam bila u srednjoj školi i ne sjećam se zašto je ona s nama pošla u selo i bila je tu s nama gost. I ona i ja smo se popele na dedino seno, bilo je leto, i sedele tu. Sad mm-hmm. ona žena ima 65, 6, 7 godina sigurno sada. Tako da velika razlika bila tad kad sam imala, ne znam, možda 15, 16. I znam da smo ležale tu na senu i da smo gledale nebo i onako pričala mm-hmm. ono svom detinjstvu. U Japanu i onako imala sam jako zanimljivo s njom iskustvo i vidim da je njoj bilo drago, često me je pominjala to. Jer to nebo stvarno, doduše, sad ima uličnu rasvetu, pre toga nije bilo. Ali mi koji smo iz grada, kad ti vidiš te zvezde i sve to, skoro sam bila baš kad su oni asteroidi. Kad je bilo i najavljivano, pa sam ih dosta i videla tamo, stvarno je neverovatno. Ali inače, Japanci koji su dolazili iz Japana, ja to nisam razumela i za Vojvodinu, ovdje kao, kako je vama lepo nebo, kako je mi lepo nebo, plavo nebo, neki oblaci, tu nešto sad, to nebo. Međutim, kad sam otišla, ja pa shvatila sam zašto oni to govore. Mm. Tamo je vlaga ogromna i tu je i okean i tu je, kao sad dok snimamo, kako je nebo, ovako belo i neka magla i deluje, nema oblaka, nema formu nikakvu. Nekako, kada ovdje odete to u Vojvodinu negde, ono visoko nebo, pukne pogled, stvarno je neverovatno. A valjda što smo si mi navikli, ono, to je ono, Milan isto stalno govori, ko svaki dan jede čokoladu, njemu jabuka kisela. Ono. Pa da. A sad, u pesmi tvom tati, ja sam napisao jedan stih gde sam mu poželeo da oslika živog budućeg veka. Šta misliš kako bi izgledala ta njegova slika i kako bi izgledao tvoje delo, bilo koje, da, skulptura ili slika, gde bi ti naslikala taj život budućeg veka? Da, to je dosta teško pitanje, jer mi smo imali onako dosta teoloških rasprava zajedno. S obzirom da sam ja agnostik. Pogotovo sa njegovom smrti sam se dosta pitala šta je to i da li je išta, i ne mogu reći da verujem da je išta. U nekom smislu kako ljudi to naivno doživljavaju sad, uopšte sama ideja život, to nije život, mi ne možemo da se pomirimo sa smrću, mislim iz prostog razloga, zato što to je kontra bilo kakvom iskustvu, mi ne možemo, ako ne možemo da shvatimo nepostojanje, jer mi ga zamišljamo i dalje kao neko postojanje, ako je nepostojanje, onda je nepostojanje. Znam, u jednom periodu sam i čitala dosta onoj procesualnoj teologiji, to mi onako bilo zanimljivo. Kako je tamo zapravo opisano kroz tu informaciju u svesti božanstva i to. Milan je često se onako šalio, govorio, ma meni samo da daju neki kutak da ja mogu tu da slikam i to. Ja sam recimo imala jedan san s njim koji bi možda vjerojatno neka predstava nekog čudnog raja bila kad je umro, možda ne znam da smo ga sahranili dan, dva, tri. I sanjam ja kao priroda i neke kuće lepe, ali su obrasle u neko rastinje, tako da im se ne vidi forma, ali se vidi ispod da je to sad nešto. Jako lepo asfaltirano, kao neka Slovenija, onako sve je jako čisto. I ja idem tu i vidim njega onako u beloj košulji i maknem i krenemo da hodamo zajedno. I sad i on mene krene da ispituje šta je bilo, što onako taksativno kao otac, ja sad pričam to, ovo se desilo ovako. I šetamo i kao neko drvo jabuke, ali u isto vrijeme je u cvetu i plod ima. I ja gledam ono i kao da uberem i jabuka se pomeri.
O, Bože. Ja kao da opet uberem i ona se pomeri, ona gleda kao nasmije se i ubere mi tri jabuke i da mi. I ja kao ponesem tu, stavim kao i ovaj... I sednemo ispred tu kao te neke od tih kuća na asfalt dole. I ovaj, ja ga pitam, a kako je tebi? I tu je kraj. I onda sam kao par puta imala te snove da kao pričamo na telefon ili nešto. Ja ne sam da ga pitam kako mu je. Znači, da znam da u momentu se prekida, ja mogu samo da mu nabijem. Da kao meni nerviram se šta njega briga da mu je nabrajam šta se nama dešava. Ja mene interesuje i kao uvek se tu prekidalo, ja znam da ne smem to da pitam. To bi onako bilo... Baš lep. Da, jako, jako interesantno, ali ne znam šta bih rekla. Mislim, to ono što smo na početku pomenuli, kao stvarno kad čovek, eto, ja kao agnostik koji naginje u ozbiljnom ateizmu, ja sam fizički osetila, fizički, da nije kraj. Prosto, u momentu, sad kad su mi došli na njega oživljavaju, njemu lice ljubičasto, vidiš da ne može da bude živa koja takve boje, vrlo logično. Ovaj, i sad ti se nadaš i sve, i u momentu kada su rekli da je mrtav, ja ga nisam pogledala više. Prosto, da li je sad to neki ono stres, pa... pogledala sam ga to samo, eto, kao da imam sliku kad je bio sanduk u dvorištu, kad su ga ubacili, ali nikakav više odnos prema... A s druge strane, ne osjećam sad da ga nema, da je... Tu je, mislim, i kao, retko i odem na groblje, isto to mi je kao više neka, kao da je spakovan neki arhiv, nego nemam odnos prema tome. Ali recimo dok radim, juče kako ono sastavljamo u kutiju, pa tamo nešto pa sad ga se setim, meni je on tu, dok radim, ili ne znam, dok slikam te boje, ti mirisi, to je, i kao, za mene nije mrtav sad. Ovaj, to nešto se, jer to, opet, tvrdim da ste filozofski kako sad mi, ali sad kad ti odeš, ja ću imati predstavu tebe i to si ti za mene. I ovaj, i to ostaje. Da li si ti fizički prisutan ili si svojoj kući, to ostaje. I te kako je neko toliko blizak kao roditelj ili kao muž, žena, ne znam, ovaj, to kao da je otišao, ja ga zamišljam da je tamo na Miyuri, na okeanu, Japanu, mislim... Za mene i dalje tu, kao, ja znam šta bi mi rekao, znam, i onda, eto, opet tu imam problem sa tim najljim ljudskim predstavama nekog života, mislim, ne može bude ovakav fizički, jer kao mi smo determinisani telom, i kao, šta mi fali, kad otvorimo neko lepo vino, što nije, ili nešto lepo da vidim, što ne vidi ovo ovako lepo, to su vrlo vezane stvari za telo i to je na kraju lepo, treba da smo srećni što imamo to zdravo telo, što imamo priliku da ovo sve vidimo. On je često govorio, sad tu vrzma pas, ovaj, joj, kad sam video kako psi loše vide, koliko je meni žao što oni sve vide onako muljavo, brown, žuto, zamisli da oni ne vide ovo. To je ta tako zahvalnost za život koji imaš. Jeste. Pa znaš, sad je moje nešto ono viđenje, ja to sve drugačije malo vidim i osjećam i sad već smijem da kažem i znam. Ovaj, malo bi se opisivala za umetnost, a isto je za ovo. Samo si preblizu trenutno. Samo smo preblizu nekim stvarima da bi uvidjeli. Ovaj, a opet i ne mora ono da idem u neku ni teologiju, ni bilo šta, no, lep stih ima Mika Antić, ono nije nepostojanje, nego postojanje bez nas. Ovaj, a opet i to... Ili ona pesma što pevaju u Sabirom cetru, sve isto u ovom kraju, samo mene više nema, kad kažu. Da, pa to je malo setno onako, ali ovo Mikino je onako jako, jako kao postojanje bez nas, ali nije bez nas ako i dalje smo u toj priči, u svemu tome. Ovo je sad ono, pretpostavke za mišljanje, ali mi jako zanimljiv taj ono, tvoj san. Ne treba ni analizirati snove, treba... Kao što i po meni, ono, sad izvini što ja malo duže pričam, zanimljivo mi je. Ni čoveka previše analizirati, jer onda ćemo tražiti mane, ono. A analizom i snova i svega mi ćemo tražiti opet nešto svoje u njima. Možda tu nije ništa naše, kao što ne možeš trenutno da ubereš te jabuke, ono, treba se smirimo pred osjećajem. Da, ali opet je to i negde, sad, opet pominjam to, to je pre svega i moj odnos zbog umetnosti, negde... Upravo to mi nismo, zato je negde agnosticizam meni tu dobar put, jer nisam sigurna, ja ne znam, ja samo ne znam i ograđujem se zato što ne znam, na kraju imamo i apostola Tomu koji, to je kroz hrišćanstva recimo dobro, kao dozvoljeno ti je da se pitaš, kao to je u redu.
Jer negde, opet i ta priča oko ega i svega, evo sad taj san s jabukama, vrlo je jasno prosto šta je simbol jabuke, šta bi bio u Japanu pitanje, kako bi Japanac analizirao taj san pitanje. Mi ćemo prosto zbog tih nekih simbola, zbog nekih stvari naučenih, to je to, to je to, to je to. Ali i baš zato treba isto se slažem, izbjegavati previše neku analizu i možda samo to je neko eto osjećanje koje imamo apstraktno, da to zadržavamo i da to kultivišemo u sebi. Jeste. Zanimljivo je si spomenula tomu, ono. Tumačenje može ti biti zanimljivo, koje se meni jako dopada jer njega su obeležili kao neverni, a on nije, kasnije kad sam ja to osvestio, po meni ograđujem se, on nije neverni, on samo želeo živi kontakt. Njemu je bilo krivo to što, eto, vi ste svi probali to vino, ja nisam. Hoću i ja, to je ljudska priroda. Da. Hoću ja da osetim. Mislim da tu nema, ima svega osim, on je tolikom željom i toliko svojom verom prizvao da i on to oseti. Da. Nije bio neveren, kao ja, neveren dok ne vidim. Ono. Jeste tako izgovoreno, ali mislim da suštinski on je zapravo čeznuo za tim živim dodirom za kojim svi čeznamo. Ono. Da. Da, ali ja mislim da je to prosto i neki na kraju... Treba se pitati da je to pravilan put. Just. Da se ti pitaš, opet kroz to svoje pitanje prevrtećeš u glavi. Nešto sam čitala skoro i baš je bila opet, mada i sam ateizam kao ima različitih vrsta svojih, ali nešto je bilo kao da nisu problem za religiju kao ti agnostici ili ateisti, jer oni i dalje se pitaju. Oni i dalje o tome razmišljaju. Ako ti o tome razmišljaš, ti si dalje tu. Ako ti živiš neki život da ti je sve jedno u nekom čistom materializmu i svemu, to je problem, jer tu nema ničega. Ima lepa knjiga i Mila je onako se opirao, sad onda to čita, od Saramaga, Evanđelje po Isusu Hristu, ne znam da li si čitao, to je fenomenalno. I onako provokativno, kad čovjek to pročita do kraja, ja mislim da je to izrazito hrišćanska knjiga u svojoj biti. Ovo je tražitelj, onako iz istinski. Da, i Milan je, jako mu se dopala ta knjiga. Recimo, on je, mislim, i kad je umro, tu je ponovo joj čitao, tu mu je bila kraj glave, jer onako jako zanimljivo prilazi sad samom liku Isusa koji je onako interesantan je, mislim... Sama činjenica da nemamo ništa tu zapisano, da je sve to nastalo godinama kasnije i mora da je to bio jako interesantan čovjek da sve to nastane. Ima se tu ona epizoda kad kao đavo iskušava Krista, sad on je tu ubacio da su na vodi negde i da sad tu je kao Bog, tu je dolazi đavo i sede u čamcu. I ideja da oni njega ubeđuju da mora da bude ko jeste, da bi, kao, jer ljudi su potrebni Bogu, kao, i jedino kroz njega, kao, mogu da se vrate Bogu, kao, ali isto je tako potreban i đavo, kao, oni su sad tu, sva trojica sede, i zajedno su potrebni za neko ljudsko spasenje tu. I onako interes, mislim sad ja to prepričam, to zvuči banalno, ali jako je zanimljivo kako je to napisano. I recimo ima jako dobar deo u toj knjizi kada Isus pita dobro, kao prvo odbija, kao zašto bi ja sve to radio. Dobro, kao, ali ja da to uradim, hoće li neko stradati zbog mene? I njih dvojica, pa kako neće? I onda krenu da nabrajaju. I onda imaš tri strane, taj je umro tako i tako, I onako, baš je i onda njegov odgovor na sve to. Toliko onako duboko ljudska, ali ja mislim stvarno onako hrišćanska knjiga. Zanimljivo je. Jeste. Pa i smrti i njeni grehovi, kako se tako se zove. To je isto onako, iz istinski vide sve čovjek rve, ono, i sa sobom, i sa Bogom, i sa svim stvarima. Da. Tako da ti ljudi koji si pitaju su meni interesantni, ovi. Jeste. Koji su sigurni, ne znam baš koliko su istinski sigurni. Šta znam, za sve treba vreme, za sve treba da zazri to u čoveku ili ako treba da zriće on. Da, ili kako se manifestuje prosto. Da, a što kaže tvoj tata je rekao, no nekim ljudima dato da se pitaju, pa se pitaju ceo život nešto. Kad se ga ja pitao ko tražio, kaže pa ja nešto nisam ni tražio, od malena sam znao šta me interesuje to. Kaže opet ne treba ni zameriti ljudima koji se traže, nekome... Možda traženje put. Pa da. Za sebe ima smisao. Mislim, opet, jer mi smo i ta bića simbola, mislim, kao i što je jedno je kad vi avionom odete negde, drugo je kad ljudi koji idu na hodočašće ili odeš
samo autobusom, kolima, pa ti drugačije shvatiš taj put, shvatiš vrijednost, tako da ovaj, da, kao i to je. Just. I ono, imam svoja 4 standardna pitanja koje svima postavljam, a prvo se tiče slobode i ko je po tebi slobodan čovjek? Pa taj koji se pita. Koji se... Neko ko se pita, ko ima neku zdravu dozu skepse prema svetu, prema ovome što nam se nudi, prema informacijama koje su nam negde plasirane, uvek verovatno postoji razlog zašto je to tako. Ovaj, onaj koji je nesebičan, koji se posvećuje sebe drugima, koji i prirodi, prosto nije, ne verujem da je ni sloboda nužno sreća, mislim. Mm-hmm. Prosto je to neko odsustvo straha i posvećenost i onako zapitanost. Lepo. Drugo moje pitanje se tiče prava i pravde. Šta za tebe znači ti termini? Jo, ovaj, kao što malo pre smo pomenuli, ovaj, mene jako pogađa što se dešava palestinskom narodu. Tako da ne znam šta bih, onako, to su termini koji su prostituisani, ne znam drugu reč da nađem za to. I negde tužno kad čovjek vidi koliko ljudi instinktivno osjeća, zna šta je, ali koliko toga u sistemu nema. Mislim, sad možda nikad ni bilo možda, ali prosto bar je postala neka iluzija i neka priča za laku noć, a ovako opet dolazimo, bilo je naravno tih perioda istorije, ali dolazimo opet u taj neki ciklično, literija ciklična, periode onako baš je gorak termin da pričati o pravdi i pravu. Jasno. Drugo, treće, to jest moje pitanje, se tiče herojstva i junaštva, šta bi tebi to značilo i ko su tvoji neki heroji koje poznaješ ili si poznavala? Šta je? Pa opet, da, sve se vrtimo oko istoga, ali za herojstvo i junaštvo opet, eto, da taj konflikt koji moram da pomenem, mislim, konflikt, genocid, ti ljudi, svi ti lekari koji tamo odlaze, kojih masa ljudi nisu Palestinci, ne moraju da budu tu, koji daju svoje živote do zadnjeg, novinari, ljudi koji generalno posvete sebe drugome. Slušala sam skoro podcast gde je bio gost jedan čovjek koji je Lekarima bez granica. I to je jako humana stvar i mislim i zanimljivo, ljudi koji se prijave tamo da budu i vozači, koji se prijave da... To je za mene herojstvo, to jer ti ne možeš spasiti svet, ali možeš spasiti jednog čoveka pa si nešto uradio. Prosto eto ta nečija snaga da može sebe da posveti drugome. Fino. Nesebično davanje. Da. Kako se zove, veš on? Bižu, ženka je. Ženka. Možda ne izgleda tako. Jesi malo ko dečak, dobro vreme. I poslednje moje pitanje dok me nije bižu pojela, jeste termin sreće ili radosti, koji termin više voliš, šta za tebe to znači i koji su to za tebe iz istinski neki trenuci radosti kad ih osjećaš? Pa opet se tu vraćam na ovo, to gajiti dete u sebi, ali zapitanost nad svetom i negde igra. To, naravno, ako imamo osnovne, naravno, ako neka osnovna situacija je takva da možemo, da nismo u ratnoj zoni, da ne patimo od neke teške bolesti, da nije neki, ali mislim da čak i u tim trenucima ljudi nađu način da se raduju i da budu srećni, ali prosto, eto, ljubav prema prirodi, prema svetu, ljudima, neka otvorenost i ta zaigranost dečija. Naivna, mislim. Nije ni naivnost loša stvar. Daleko od toga.
Ivana, hvala ti na ovom razgovoru. Ja ti želim Hvala na da pozivu. ostaneš i zaigrana i razigrana i da eto što duže nego što dete u sebi i da ga pustiš da traži i da nađe sve što mu je potrebno. Hvala ti, takođe. Isto ti želimo da mi deluje da si našao. Hvala puno.